Već dosta dugo nisam popravljao vodene pumpe za izbacivanje vode. Ko se seća, u ranijim klipovima popravljao sam dve ili tri pumpe, mislim da je bio problem do dovodnog kabla ili do kondenzatora. Međutim, danas sam doneo jednu vodenu pumpu koja iz čista mira prestala da radi. Sad, šta je uglavnom uzrok kvara ovih pumpi? Uglavnom, glavni kvar jeste da semering propadne iz nekog razloga i da voda uđe u sam motor i da na kraju pregore motor. Može biti problem recimo da se prekine dovodni kabel na sam ulaz u pumpu ili recimo da kondenzator izgubi svoj kapacitet. Tako da eto, u današnjem klipu otvorit ću ovu pumpu i vidjet ću šta može biti problem. Prvo šta ću uraditi jeste da ću uzeti merni instrument i izmeriti da li postoji neka otpornost na šukovilama. Uzimam krokodile, iste nabacujem na šukovile, uključujem merni instrument na merenje otpornosti, tačnije na opseg za merenje otpornosti, i kada drmam plova, kao što možete vidjeti, na instrumentu se ne pokazuje nikakva otpornost. Što znači da definitivno postoji neki prekid, da li na motoru, da li na samim provodnicima ili nešto drugo. Cimao sam provodnike, međutim ništa. Potrebno je odvrnuti 4 šrafa, kao što možete vidjeti nisu klasični šrafovi u pitanju, ja nemam takav odvijač, međutim pljosnati istrošeni odvijač može da reši posao. Sva sreća, uspeo sam da odvrnem, nekad ide teže, naročito kada su u pitanju samorezivi šrafovi. Ovi su inače šrafovi sa sitnim navojem i nije bilo zarđalo, tako da je išlo bez problema. Bilo je slučajeva da ne ide uopšte i u tim slučajima mora bušilicom da se razbuše šrafovi. Preporuka je obeležiti kako bi znali kasnije da sastavite. Ovde može biti slučaj da ne može da se razdvoji iz prve, ali uspevam u tome, odvijačem cimam i uspeo sam da razdvojim motor od samog kućišta. Prvo što proveravam jeste samu turbinu koja se veoma lako okreće, što bi trebalo da je ok. Postoji rđa na motoru, mada to je normalno iz razloga jer je taj deo u vodi. E sada, jedan mali problem, a to je ova diftung gumica koja se pocepala kada sam pokušao da izvadim sam motor iz kućišta i izvadio sam gumicu iz delova. Iz razloga nije htjela drugačije da izađe napolje. Tako da sam morao pocepati, što i jeste jedan problem. Kasnije. Na prvi pogled, koliko vidim, voda je dospela u motor, međutim ne toliko strašno, nije zarađano, tako da šta radim jeste da sečicama sečem ovu vezicu kako bi proverio sve ove provodnike koji na prvi pogled deluju ok, skupljani su termoskupljajućim bužirima, međutim ja ću iste te bužire da svučem dole kako bi proverio sam dovodni kabel, to jest ulaz. Znači to su faza i nula, brown i plavi provodnik. Tako da svlačim bužire i ponovo uzimam merni instrument kako bi ispitao same šukovile i sam ceo dovodni kabel. Međutim, kao što možete vidjeti, ne pokazuje instrument nikakvu otpornost, što znači da je definitivno dovodni kabel u prekidu. Faza u prekidu, a isto tako i nula. Tako da eto, kompletan dovodni kabel je bio u prekidu, osim uzemljenja koji pokazuje normalnu otpornost, tačnije otpor nula. Kako bi se uverio da je motor ispravan, proverio sam i kontakte motora. Svaki jedan kontakt pokazuje neku otpornost, to tako pokazuje i plovak otpornost, što znači da je on ok. I da je problem definitivno do dovodnog kabla, za sad. Tako da šta radim jeste da kompletan dovodni kabel odstranjujem od samog unutrašnjeg dela, to je same instalacije, i odvrćem ova tri šrafa koja drže iste te provodnike, sam gornji deo kućišta. Kombinirkama vadim napolje, malo teže ide dovodni kabel napolje, ali uspeo sam da ga izvučem. Već pod prstima osjetim negde preki, tako da sam uzeo skalper i razdvojio sam ovaj zaštitni plašt, i kao što možete vidjeti, definitivno je ovde dolazilo do varničenja i da se na kraju provodnik prekinuo iz nekog razloga. Tako da ću odstraniti neki 60 cm provodnika koji je nekako upleten i čudan, dok je ovaj drugi deo ok. Skidam zaštitni plašt, kasnije blankericama blankiram iste te provodnike, ponovo proveravam mernim instrumentom i sada je kompletan dovodni kabel ok. Tako da šta radim posle ovoga, vraćam sve natrag na svoje mesto kako je bilo. E sada, ova gumica je malo oštećena, mada ne bi trebalo da pravi problem jer je glavni deo ovaj deo unutra koji se nalazi u pumpi. Inače, ovo je jako bitno da se dobro vrati natrag na svoje mesto, jer ukoliko ne vratite, voda će dospeti u motor i motor će pregoreti. Ja sam se potrudio da što bolje vratim natrag na mesto kako je sve i bilo, nadam se da neće biti problema. Kasnije iste te provodnike spajam boju na boju kako je koji i bio,
i nabacujem ponovo termoskupljajući bužir i skupljam ga upaljačem. Posle toga kada sam sve to uradio, vraćam kondenzator natrag na svoje mesto, vraćam i sam motor u kućište i sada pravim jedan mali test. Uzimam produžni, uključujem na 220 V i motor se zaleće bez ikakih problema. Ležajevi su odlični i zvuk motora je odličan, što znači da je definitivno problem rešen i da je bio prekid na samom kablu. Radi savršeno. Eto, to bi bilo to što se tiče popravke ove vodene pumpe. Videli ste šta je bio problem, došlo je do prekida faze i nule na dovodnom kablu. E sad, zašto je došlo do prekida, smatram zazu, jer kad se vode isprazni iz bunara, septičke jame, šta god, kablovi spadnu dole. Isto tako kada se voda napuni, kablovi se popnu gore. Samim tim, od silnog cimanja, pražnjenja jame ili bunara, došlo je do prekida. Sva sreća da nije nešto drugo bio problem. E sad, šta je jedan problem meni? Jeste nova diktum gumica, tačnije gde ću naći identičnu diktum gumicu, pošto ste videli da je stara gotovo istrulila i da sam morao da je pocepam kako bi izvadio motor napolje iz kućišta. Tako da, eto, smatram da je problem rešen. Nalepnicu dobija obavezno i jedno šta preostaje jeste da ušmirlam kasnije motor i da nađem negde identičnu gumicu i da sklopim. I eto, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Vi naravno napišite u komentarima da li ste imali neka slučaj. Nadam se da će nekome pomoći ovaj klip i mi se vidimo u sledećem klipu. Veliki pozdrav!